Rak dojke je najčešći uzročnik smrti kod žena. Svaka 12. žena u Srbiji oboli od raka dojke. Svaka četvrta obolela žena izgubi borbu sa rakom dojke. Ali to ne mora da bude tako. Ukoliko se otkrije na vreme, rak dojke je izlečiv u više od 90% slučaja. Prevencija je ključ. Svi možemo da se uključimo u prevenciju raka dojke tako što ćemo odmah uzeti telefon u ruke i pozvati nama dragu osobu i podsetiti ih da urade samo pregled. Radi se jednom mesečno i potrebno vam je samo 5 minuta. Ili da zakaže pregled kod lekara i mamografiju. Pozovi dragu žensku osobu i pokaži da ti je stalo.